U ime institucije Poverenice za ravnopravnost obratit će nam se Antigona Andonov, šefica kabineta Poverenice i dugogodišnja, jako poznata novinarka u ovoj zemlji. Hvala vam na baš rečima na početku. Hvala vam na pozivu. Izvinjavam se u ime Poverenice, koja je nažalost bila sprečena, inače smo potvrdile dolazak obe. Ja ću u najkraćem izneti stav i Poverenika za zaštitu ravnopravnosti, odnosno Poverenice Nevene Petrušić, a i nekakav svoj iz ugla dugogodišnje zaista novinarke koja je za svojih 20 godina sam zaista se trudila da pratim nešto što se najšire u javnosti se ovog društvene teme ili teme od značaja ili danas, kako se kaže, društveno odgovorne teme. Znači, stav Poverenika i Poverenice za zaštitu ravnopravnosti je jasan i nedvosmislen. Svako fizičko kažnjavanje dece je nedopustivo. Ako je šamaranje i batinanje žene nasilje u porodici, zašto bi šamaranje deteta bilo vaspitni disciplinski metod? Ja ću parafrazirati Poverenicu. Ona je pre dva, tri dana davala jednu izjavu, jedan novinar je prišao i rekao, ja mogu u šaljenom tonu da vas pitam, je li batina iz raja izašla? A ona je rekla, u 21. veku, kada se menjaju koncepti roditeljstva, porodice, kada se menja sve živo oko nas, batina sigurno nije iz raja izašla. Problem je u tome što se mi teško menjamo, što se naše stavove teško menjaju, što smo mi, čini mi se, i dalje jedno vrlo tradicionalno i vrlo patrijarhalno društvo gde autoritet uglavnom znači moć i snagu, pre svega fizičku. Iz ovog novinarskog ugla ja moram da iznesem nekakav utisak i svoj, ali i nekih svojih kolega i koleginica sa kojima sam razgovarala. Meni se čini da, da je čitava ova tema poslednja dva, tri meseca, bez imenovanja bilo koga, nešto se u novinarskom žargonu zove spinovanje priče, znači jedna naduvana priča. I čini se da je medijima, ne svim, pojedinim, da ne objašnjavam, svi znamo kako su stanju i situaciji danas mediji, da je dosta toga svedeno na stvar zarade, profita i senzacionalizma i da je mnogo jednostavnije bilo, parafrazirat ću nekakav naslov, ljudi u crnom doći će iz Centra za socijalni rad da vam odvede dete ili naslov koji sam juče pročitala, deci sva prava, roditeljima svi kursevi. Mislim da bi ugao gledanja trebalo, meni je barem bio jako zanimljiv i možda najznačajniji podatak iz ovog poslednjeg UNICEF-ovog istraživanja, gde je vrlo jasno navedeno da 5% roditelja u Srbiji podržava fizičko kažnjavanje i treba da se verovatno usmerimo na tih 5%, što dovoljno govori o tome da iako je ova tema bila već u javnosti kada je rađena ta anketa i to istraživanje, to govori o tome da su roditelji, građani i građanke osvešteni i počeli da imaju svest o tome da je zaista fizičko kažnjavanje, da su batine zabranjene i da treba da budu zabranjene.